Poštovanje, pozdrav svima. Vuco, mate pjevu pičku do tepensku, gubi se u Bosnu, pička ti materina to. Šta govoriš? Kaj jebete Remzu u glavu? Pa najjači je frajer, kaj ga jebete? Volim šta, ajde. Kaj glumiš facu, pička ti materina, glupa? Ma da šta, ti si obični da, smrljivi stanji, smrad, kao pola Hrvata koji ti. Ajde jebi, ajmo žele dalje. Volim, ajde jebi svoju. Slušaj, ne možete se digni kurac majmune, puši svoj kurac. Nema, svi tako, ko ne voli Vucu, svi o Hrvata. Ne diže im se kurac. Ne, jesi jeba, njuferu. Njuferu jedan, ajde jebi svoju mate. Ajde, jesi jeba šta smrade. Kaj glumi frajera? Ja ti se diga kurac, ajde, dođi ovdje, ti si, odakle si. Dođi od tebe, dođi ovdje. Ajde dođi ovdje, ajde dođi ovdje, ti mene vidiš. Pa dođi ovdje da te sjedim sad tu ko pičku mater. Ajde dođi ovdje. Ma dođi s tim očiš mater. Ajde dođi ovdje smrade, smrljivi. Dođi da te sjedim sad tu ko pičku mater. Ajde dođi ovdje, čekam te, ja sam... Mala ja sam prije, makni ovoga samo da mogu govorim. Dođi s tim očiš gusko mrtva majko ti jedem. Slušaj me, slušaj ovako. Onaj, eto sad kad si ga maka malare. Samo, jel ta kamera, jel ta? Onako, ovako, sad ću ja reći tome gospodinu. Sve, ovako, ne, samo čas Jarane, ovako. Znate šta je problem ko Hrvata, šta im se kurac ne diže? Srbi bolje jebu nego Hrvati. Jer ovi majmun, ovi ode majmun, on prvo da je normalna ne bija sa u kući subota, niti on šta može sprčit, niti on je debil. I onda njemu je krivo što ode ja i Jaran, daj vamo. Jaranu, za Jaranu se okriče pola OTV doma. Ovi ode Remis, to isto normalan čovjek pravi. A ja imam, hvala Bogu, Bog te vidi, ja imam večetne rodice, čovjek, ja imam, pazi. Pa mene boli briga, slikaj ovo. Evo prijatelju, gledaj, gledaj majmune, gledaj ovo, ovo ti je Vuco. Gledaj, pokaži kamera. Evo gledaj, ovo je meni žena dala samo za večera za potrošnju. Gledaj više ovo, vidi ovo, vidi, pokaj ovo. Evo ti, izvoli. Evo ti pas ti jebo, mater smrade, puši kurac, pogledaj ih majmune, nema što, nikad neš vidi u životu, gledaj majmune, gledaj, vidi, nisu falši, vidi, gledaj, a vidiš ovo, vidi, ovo mi je lepeza, magarče, ovo mi je lepeza, smrade, puši kurac, ja imam 32 godine, 10 albuma, imam, gledaj, vidi ovo. Vidi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, ja ima pusan ko brod, mogu kupit cilu, vidi ovo, vidi majmu, ne može digni kurac, ovo sam sve, kad dobro jebeš, možeš dobiti to maje smrade, ali pazi, znaš zašto se ne bojim ja, narkomane će me napast, zato je dok se Hrvatska vojska razoružava, Vuco je, evo ja govorim sad, cijela država me sluša, Vuco ima naoružanja više nego Hrvatska vojska skupa, i ja sam ko bojni tank, svađaš me, ne bojim, vidiš, vidi ovo, vidiš, smrade, smrdljivi, puši kurac. Gledaj, mogu kupit tebe i sve, i debil, dok ti drkaš kurac, ja jeben okolo, majmune. A sad slušaj, budalo, ja ću ti napravi javnu kuću, pa ću bi manje frustriran, smrade. Zato ja ću ti da popust debilu, degenerični. A gledaj sad ovo, nisam iznerviran, nego ja hoću reći, ja i tako ovaj državi ću glumio, pa malo ću još malo. Znači, nije ovdje sad kućim prejem važan, izvožu ovako, brate. Neću, hvala. Nego, znaš šta je? Ovo su frustrirani ljudi, umjesto da podržavaju, njima je krivo. On mene vriđa, ne možeš ti mene vriđa, znaš zašto? Jebo ti onu foru, gruba riječ, boli više od šamara. Ti vriđa, ali ne diraj. Ali pazi, sa samom vojom se pokaziva, nema problema, cijeli Split zna, cijela Hrvatska zna. Vuco je ko oklopno vozilo po Splicu, zapamtite svi. Nema ja samo pištolje, imam automate, imam sve, boli me kurac. I za sve ove države, ne može mi niko ništa, sad javno govorim, boli me kurac. Oduzeli su mi nekoliko pištolja, luje. Ja sam ko Dračevac, puno oružja. I dek mi neko dođe, ja imam četvrdice, sve ću vas poubija, brtu vam majku, jeben smrljivu. Meni ništa ne znači poubija neko, eto. Šta me boli kurac. I ja radim, i znate šta ovo sve govorim zato, jer ja imam posljednji koncert u Hrvatsku. Stani, nemoj prekidati. Vuco, posljednji koncert u Hrvatsku, gledaš u Zagrebu 31. onda u Splitu. U krivu kameru gledaš. Ma boli me, koja za kamere, ja gledam u sebe. Ja volim sebe više nego kamere. Ja gledam sebe kakvi Vuco, se, baš to stop, šta. Gospod Vuco, znači, nemoj, ma nemoj samo nikom jebat majku. Ma jebe, mate, svima, ne... kogod gleda u tebe. Nemoj jebat. Šta me boli? Ide u koji? Ja sam došao. Ne selji. Ma ne, gledaj, ja sam. Stani. Ja sam došao ovdje. Stani. Ja zguštan. Ja sam bija. Sad sam lipo guštan. Šta ne gori, nisam pijen. Ja sam sad ovako, gledajte svi. Hrvati, gledajte. Gledajte me, gledajte, vi ovdje.
Gledajte me sad, dobro. Pa ne, slušaj, nemoj biti. Ne, ne, ja ću sad sam pričao, prosim. Ne, sjedi ti tamo. Jarane, sjedi tamo. Sjedi, sjedi. I šuti. Imam poruku, ovako, slikajte na liku. Remzo, klekni tamo, ko te, ovaj se digne ti na njega u stolar. Pa kad dođe, ustać! Ne, ajde tamo gdje si bio. Ovako, ko vam je snima? Snimajte, gobeti, brate. Evo ovako, a ne, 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 ne. A ja volim sebe, gledaj, daj snimaj me da vidim sebe kako se. Evo ovako, da ja skratim priče. Mi sad došli ovdje na neki debili, neki da se rozbi, kura se mi sa ovom. Znači, sad je moj monolog, nema više, nema ono što je snula, nema. A najveći, mala je oprosi, najveći, jel se čujem ja šta govorim uopće, ima li čujem? Čuješ, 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 čuješ. Puko je, ne. A šta sam kriv, mala je oprosi? Ne to, koji? Kamerman nek ide i stavi. Evo tu, da. Evo ovako, slušaj. Najveći vrhunac. Kamermani nek idu na rita tone mikrofone tamo. Najveći, ova žvaka me nervira isto. Najveći vrhunac. Ovi me iznervira, mislim ovi glupan šta ne može jebati, on me iznervira. Gledaj sa ovo. Zato ja sa uzimam stvar u svoje ruke ove emisije, jer ovo je emisija Malnara, ali ovo je moja emisija kad sam ja gost. Malnar je iza tamo pulta, a ja sam ovdje. I nema više da će meni majmu reći nešto bucati. Sad ja pričam, ja pričam. Jel to tu, di ću čuti? Znači ovako, slušajte me Bagro Hrvatska, Bagro, vi ste svi banda, vi ste svi ljudi koji se mrzite međusobno, mi glumimo za zapad, istok za istok, zapad, nismo ni vamo ni tamo. Znači šta se događa? Počnite cijenit, znate koga? Anaga prvog susjeda. Nemoj moli Boga da mu se dite razboli, da ga zgazi auto to. Ja ću sad reći par ići, idem ča. Mene boli kurac u životu, što ste misli. Ja sam došao ovdje baš s guštom jer ja imam još samo dva koncerta u Hrvatskoj. Zato sam došao. Ja Malnar ne znam zašto sam došao. Došao sam da se oprostim. Ja se opraštam. Ja imam 4 dice. Moja dica neće rast u ovakvom bolesnom okruženju. Znam da gledaju svi. Gledate vi ljudi. Znate ko gleda? Znate ko pljuje protiv Remzi jednog Jarana? Sidi na stolicu moj, ajde, sidi na moju stolicu. Sad klečeš tu, sidnemo dok ja sidim, dok sad, kada stojim ti možeš sidit. Slušaj sad. Remzo, ko je tebi šef? Ja ili Vuco? Pa ti si! Daj. Onda ustani tamo gdje si. Ajde, dobro. Lijepo, dobro. Ajde, onda lezi dobro. Znači, slušaj, Željko. Željko je dokaz robovlasničnog sistema, a svaka ti ča, Željko. Na Goljaku, na Golom otoku sam bil. Samo sam... Ali ko turist? Ne. Nego? Imali smo ekskurzije bilo. A ekskurzija, dobro. Već sam mislil da si bil na Golom otoku u zatvoru. Pa dobro, bil si ko sa ekskurzijom. Ali bil sam i... Bil sam Oreklovac, putoval sam po... Kaj lažiš? Kaj laže, majko. Ne, ne seri sad. Gdje si ti bil Oreklovac? Kaj si ti u furu, ti Oreklovac? Ne, gdje si bil ti? Ma daj. Na brodu si bil ti? Pa nisi bil u Zagrebu dok sam ja... Ma kaj seriš, nikad ni na brodu nisi bil? Čovječ. Je bil na čamcu na bundiku. Ma nije ni to bil, kod ima čamac na bundiku. Kaj lažiš, čovječ sad? Pa govori istinu. Bez veze, mi te pitamo o životu, stvarno ko prijatelji tvoji. Pa bio sam u Lepoglavi, bio sam u Gradiškoj sudi. Ali to je bilo kao ekskluzija, ne? Sad ti hoćeš biti politički... Da, bravo, bravo. Pa bio sam, da. Pa ali ekskluzija, to vodili su te sa razredom. Čovjeku sam glavu... Glavu sam ispilio. Glavu si kaj? Da. Spilio ili skurio? Ma bacio sam, spilio sam u glavu. A zake? Zake. Da. I ona se mi lance i... Kje laži majke. Pa laži kod cigan, bo biti se. A zaki, da, kaj mu se treba? Kako možeš tako lagati? Ma dobro, lažem. Ko laže, taj krade. Pa kaj se uzrujavaš? Kaj ti lažiš da si čovjek u glavu otpilio? Jesam. Ba kojem čovjeku? Di? Kad? Kako zove te čovjek? Kad je? Otkud je? Otkud je? I zake si mu otpilio glavu. Da, zake. Došel je kruha tražiti. Ovo je došel kruha tražiti i ovaj mu otpili glavu. Najdaj se, ja nemam me jebati. Ona, pilari, da.
On je bil pilar ili ti? Ne, ja sam bil pilar. Ti si i pilar. Kje lažeš, majku, ti. I nisam, dobar sam i onda sam u lepo glavi dobro sam prekomandu. Policajca sam... On misli da je u vojci. Da. Ne. Policajca sam podrapal. Podrapal si policajca? Da. Kako si ga podrapal? Za usta si ga uzeli i podrapal? Da. I Goljak. I dobro si Goli otok? Da. Da ideš sa ekskurzijom na Goli otok? Ma ne, ekskurzija je drugo. U ovu školu sam išao. Pa ti si već, ti si pobil puno ljudi, je. Ba jesam. Ali ovo je odvratno, ovo je drugi glavu čovjeku, čuješ? A ovo policajcu kak je rasporil policajca, to je strašno. I koliko si bilo u Lepoglavi na Goljaku? A? Koliko si bilo na Golom otoku? U Lepoglavi, koliko? Dobro sam prekomandu na Goli. Ti si dobil prekomandu na Goli otoku? Majka ti! Si dobil na Goli otok prekomandu. I koliko si bilo na Golom otoku? I koliko si bilo na Golom otoku? Ma ko to zna? A jesi bil, imao kupaće gađice? Jesam. Jesi se kupao? Kurac mi se... Ma čekaj, ne obiš polos. Pa pričamo ozbiljno. Ozbiljno pričamo. Ma da... Jesi se kupao na Golom otoku? Jesam. Kaj lažeš kada je tamo morski psi su oko Golog otoka, zato niko sa Golog otoka nije mogao pobjeći. Ti se kupao. Ma da, ne seri. Pobegne kad se setiš. Ko? Ti s Golog otoka? Da. Ma nema, pa jesi ti pobegao? Da, nema, mole. Kaj seri? A ko je pobegao sa Golog otoka? Kaj pričaš ti? Jesi ti pobegao sa Golog otoka? Jesi ti uspio pobjeći? Ma dobro, nema problema. Pa čekaj, jesi ti uspio pobjeći? Ma da, jebote. Kako si šela zvano lažeš kod igra majke mi? Kaj si lažeš bilo na Golog otoku kad su tamo bile ajkule? To je otok, ne mreš ti pobeći da si jedino u zraku možeš pobeći. Jedino da si uhama pobeći. Ma dobro. A ti se uopće nalazi Goli otok? Daj mi reći, di se nalazi? Ne znam. Pa kaj seraš? Ne znam. Pa te, brezo, kako možeš trpiti? Kog si još ubil? A? Kog si još ubil? Ma daj, nemoj. Priznaj, eto, mi ćemo ti sve oprostiti za rođendan. Jesi ubilo uopće odrezao? Ma jebote rođendan, kakav rođendan. Pa jesi se odrezao ovom frajeru glavu, je li tako? Jesam. Jesi. Jesi policajca razderao? Jesam. Je. Jesam. To je dva, znači dva. Daj, šta si još koliko se još ubilo? Svoju mamu. Ali kakav ne znam. Zato je rekao da bi... Ne, zato ima, ne on... Ma kaj ima? Zak si mamu ubilo? Zato je, jel je bila dobra. Mama ti bila dobra? Da. Zato si ubilo? Da. Svaka dića. Ne mogu uključiti telefone, ali nemoj otići kad ti neko veli da imaš velika uma. Ma da, to nije problem. Ali nije da mene jedan balavac ili ko, da ovako veli, pa to nije, nema smisla. Ajde, možda ima neko drag koji će ti reći da si ti drag čovjek. Ma dobro, nema... Halo? Halo? Rečiševa, halo. Halo? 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 Ej, Ševa. Slušam. Imaš klempave uši. Kaj si rekao? Da imaš velike uši. Ko magara. Neću ti odgovorit, majku ti jebe. Ja tebi dva put. Pedere, jedan. Budeš mi došao, majku ti jebem u pičku. Dođi ti kod mene u Rijeku, pa ima da ti ih nategne, da ti budu još veće, ko magarce. Ma, hoćeš mi za kurac pobući, pa ću ti čitavu, Titanik ću ti dopeljati gore. Ej, burek ću od tebe napravit. Oli na sušak. Molim? Pička ti materna bezobrazna. Ma, pederu, jedan klempaj. Šta je? Napravit ću burek od tebe. Čekaj, budeš i pizdu svoje materne napravio. Doći ćemo tamo, sad ću ja telefonirat, pa ćeš vidjeti šta ćeš napraviti. Samo dođi, klempaj. Majko ti jeben. Pa ko te poslao u armiju? Molim? Ko te poslao u armiju? Ko je armija? Ne razmiš. Ja sam čeda. Kaj si ti, svjedok? O, jesi budala.
Bocevica. Ajde u drugu jedinicu, jebem ti matiću. Devica. Slušam. Kad ste vi maneken od Hambija ili od Pantaka? Ili od Željka? Ma budiš će... Lepo, nemojte, ja smrdim po Zagrebu. Ja sam Željkova suseda. Pa dobro. Samo ne znam kak je mogla postati predsjednik bez mog glasa. To je politika, znaš. Alo? Da. Alo. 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 Evo, ovoga, Ševa, gledate, pitam nešto, ovoga. A, jel od rođenja imaš takve ušinje? Nemojte mene niš pisati. Gle, ovoga, mi smo tu društvo Zbukovca i to nas jako interesira. Nemoj me niš pitati. To te Đuro pita, evo, ja sam Đuro i ja te pitam sad, evo. Koji? Ko ti mami zaturo, evo? Ma naturaću ti ga, ja znaš ti, u uho, evo. Pone, jedan, komunistički, evo. Židov jebem ti mater. Pička jedna komunistička, jebem ti mater, tamo i Mesićem jebem ti mater. Znano si pička je, tu pričate nešto za Mesića, mater vam jebem smrljivo, ja. Svi ste vi koji oni, ja. Teranja jedan. Kaj sad, moraš ti popit malo, a? Kaj ne biš ništa rekao? Hoćeš ti? A kaj, ajde, reci nešto pametno, ajde da čujemo sad nešto. Ma daj, kaj bi... Ma kaj? Pa kaj bi mi ja budali nekaj pametno krekar kad te... Pa ajde reci nešto pametno budali, ajde. Pa ti si budala. Postavljaš takva pitanja i nekome se groziš. Pa ćeš dobiti, dobit ćeš, diplomu ćeš dobiti, znaš. Kinite to budalo. Ja ti kažem. Halo? Kažem ti. Poštovanje. Nema ništa poštovanja. Ševa, to je drugi gledatelj, Ševa. To je drugi. Ma neću pričati, kaj? Ravnopravno. Pa ja sam drugi. Ma kaj si ti drugi? Poštovanje Željku, Vesni, gospođi i gostu, doktoru. Nemam nikakvih pitanja, imam sugestiju. Svima onima koji se javljaju u emisiju, dajte, budite normalni. Pa kako mogu biti normalan kad ovakve pitanja postavlja? Baš zato, ako vam se ne sviđa emisija, imate 100.000 programa. Pogledajte nešto drugo, ono, nemojte vrijeđati ljude. Prvo, izvrijeđali ste ženu koja je sjela ispred vas otvoreno, a vi se javljate skriveni telefonom i pljujete po njoj. Jebe mater ženi i svima. Jao. Jebe mater ženi i svima. Očito nemaju ništa drugo pametno raditi, nego ono, uvatili su jednu ženu pljuvat koja je sjela otvoreno pred njih, a oni nazivaju i pljuju je. Mislim, fuj. Pa to je karakter. Halo? Kako ste? Halo? Joj. Halo? Halo, Ševa? Neću se javljati. Ma ti si moj prijatelj, Ševa. Ma jesam pišku materin. Evo, Ševa, kaže ti ovdje Keke Niko i pisi da nemaš uopće velika uha. Evo, vidiš, u žlici vodete mu utopil. Ma nemoj već, Ševa. Da ti bude... Ajde, Ševa, ajde, doli s manarom se jebio nekam kantonu, pauk ti pomoga. Ma kako ti... Jebem te u uho. A jesi pametan? Ševa, a ti znaš da je Hajduk prvak? Pa neke. Ševa, jel ti znaš da je Hajduk prvak? Ti i Hajdukovac, to su dva pojma. Pa Ševa, a čekaj, tri puta smo vas dobili, šta sada pričaš? Da, reci mu neke lijepo, molim te. Ej, stvarno si najjači, ali Hajduk je prvak. Lijepo si Hajduk, baš je prvak. Aplauz. A Ševa, šta šutiš sad? Igraću za novinare. Nema za novinare.
Tada ti... Da, lepo, da, lepo. 16:00 za OFK Beograd. 16:00 za Dinamo Hajduk. Ševa. Ševa. Ma ti, nogomet, Kokraljević, Marko i Švasapara. Ma bojne, zajebavaj, Ševa. Pa Dinamo je prvak, pa ke briješ? Ha? Ma i za to me glava boli. Ja, boli te kurac, a? Va tako je. Va tako je, ma da, ma to pametno, ne? Jebeš ove tovare, kurac. Ma na tovar... I tebe bi natovaraš, samo nemam kolica. I mene bi natovarila, a? Jebem ti mamu, joj, džubre, bezobrazno, a? Dobro večer, Ševa. Ma neću. Ševa. Ševa, imam nešto te pitam o nekog problem. Pa, Ševa, pa gle, ovo je fin. Ševa, kud ideš, Ševa? Jebote, jebote onaj ko je mislio to. Pa Ševica, kaj je sad? Pa znači se uvredu. Pa opet se uvredu, čovječ. Daj, pusti spot, ne znam. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer, zovemo u ime Raska Alekića, Srenčice. Prekršteno Romano. Jesi ti da se ukine emisija ili ne? Ma Jarane, ti uopće ne znaš. Ti si glup. Pa kaj? Pa je bila ta tema. Pa dobro, pa kaj už sad ko papagaj sad to stalno ponavljam. Sad šuti, pravi se da ne znaš kaj je tema. Da. Dobro. Halo? Pa glupi malo, Jarane. Halo? Halo? Dobro večer. Halo? Daj ne sedj. Dobro večer. Halo? Meni ti ga malo. Halo, konju. Nemoj se zajebavat, ti ti ukujac, ti ja zgovaram. Halo? Nemoj mene jebat. Halo? Halo, molim lijepo. Dobro večer. Dobro večer. Dečki, držte se, a ti Jarane, di je? A da li si ti za to da se ukine noćna mora? Da. Zašto? Zašto si glup? Dečki, držte se, a ti Jarane, drž mi se za... Za pelgu. Popusti meni malo, halo, Jarane. Halo. Ajde sad reći halo, Jarane. Halo? Meni ti ga malo. Jebem te, budala. Halo? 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 Meni ti ga malo. Halo? Meni ti ga malo. Halo? Halo? Halo! Halo! Jebem te budalo! Halo! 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 Marču kuljac! Pa da, s vama halo. Da, Keta, nemojte zajebavati, to znam ovo... S vama ovo, biti ili ne biti? Bez halo! Emocije, ne javi se. Pa javi se ti! Pa ja... Da? Da? Halo! Da? Halo? Da? Šta ima? Da? Braćo, ima na da, jebo te ja. Daj ti šuti tamo. Ma ne, ali tomu sad. Daj, sam se javi se ti malo. Reci da, javi se ti sam. Tamo mi pričamo, kaj, ko čuček stojiš. Halo? Molim lijepo. Aj, odgovori Jarane. Halo? Halo? Meni ti ga malo. Ne, nema, halo. On veli halo, a ti veliš? Jarane. Molim! Palim ti golem. E, tako. Palim ti golem, veli ti breco. Po zubima tvojim! Recimo, dok si to mislio na mom psivisiju. Gledaj ga kretina. Daj, javi se, ajde. Halo? Meri ti ga malo. Ajde, Jarane, reci halo. Ajde, halo? Reci da. Halo? Ja, halo? Meri ti ga malo. Daj, nemoj zajebati, idi u kujak. Hoćeš ti odgovajati ili ne? Ja još daj, nemoj zajebati. Javit će ti. Pa zato je lijepo, javi. Neću. Pa svi vole, Jarane, daj se. Volim. Palim ti, volim. Ne, dečki, dečki. Kujak ti, pijak. Pa jesi stvarno ti. Stvarno ti. Stvarno ti, nemoj malo. Jaran. Molim. Palim ti, volim. Ne, da ima. Halo? Ne, Jan! Nema više ovo, reći. Jane! Molim! Pa li ti molim? Kuši kuljak!
kući. Jane. Pička materna. Jane. Pa ja bih se ovdje kurio. Neću. Kao ćeš? Pa ja bih se dam ja ovdje. U krivu kameru gledaj. Kao ćeš? Tebe. Nemoj ješ mene dobiti. A zašto? Zato jer nisam pedelj. Ne, to je ženska, kaj ti je? Pa ne, pa nego ja ne bi da se ukine. Ne, on je, moj čača je, ovo ženska, ako je za tebe ovo žensko, ti si ta putnica. Daj mi bratu. Kaži. Pa daj, pusti njega da priča. E, priča s njim. Ja ne bi da se ukine. E, dobro. Dobio, hvala, dovđenja. Nemo tako, čekaj, nije to u redu. Znači, ona kaže... Ja nisam da se kinovi, hvala da uđenja, pa nije tako. Pa normalno, šta ćemo? Ne, ne možeš tako odmah reći kod tebe. A šta ćemo drugo? Jebi ga, nemoj biti takav, Jaran. Znači... Onda ti ja zgovaja kad si tako pavetan. Nisam, ti idi razgovore. Daj, ajde, halo. Telefon. Jajane. Molim. Palim ti golim. Dobro večer. Daj, nemoj biti da sad. Molim. Čigo. Palim ti golim. Dobro večer. Bog. Izvolite. Dobro večer. Izvolite! Pa ne mogu lepo da gosti, pa kaj ti je? Pa kako ćete razgovarati tako? Dobio večer! E, htio bih te pohvaliti, Jajane. Hvala. Molim. Opalim te golim. Do jaja, Igo. Slušaj, Muki. Muki. Halo. Koga je Muki? Uvolim ti Tuki. Dobro, daj se, Jarane, Jarane sjedi tamo, Ševa sad nastupa. I Dubravka, budi tiho, Ševa ima nešto. Ja mogu ja nešto da kažem? Ne možeš ništa sad reći, Ševa je došao. Evo vidite, šta smo mi doživjeli, da se naše slike koje smo zavredili, i koji su nam ljudi omogućili, trudili se da nešto naprave i da moramo mi to raditi, pa to je kriminal. Tuj, sramota. Ne samo radi mene, nego općenito. Ima slika i slika. Zašto ne prodate ovo, odite u Pariz, pa prodate Džonalizu, Monkondu, Eiffelov toranj. Kruh ti jebem gdje ćeš ležat. Jebem ti lebarnik. I nemojte se zajebavati. Ja bih vas zamolio, jer to se sve ide redovnim putem, pa ćete vidjeti što će se dogoditi, polako pa sigurno. Veli zašto se događaju nesreće, sve. Pa nije to... Pa šta je ovo? Pa nije to dječje obdanište, Bog te ubrio. To je ljudi koji rade, koji se muče. Pa šta njemu ti čitavu noć kameru terat po gradu Zagrebu? Pa šta je? Ja ne radim. Pozdravljam sve svoje. Jebali sve moje. Ma dobro. To ti je to, moj kume. Halo. Šupili su mi kume. Evo, zove te. Halo. E, pozdravim. Ćao, ljubavi, pa ti si? Halo. Ko to zove? Pa Mirjana. Koja? Mirjano mome, Mirjano. Pa dobro, ljubavi, pa ne moraš mi pjevat za to. Ma budem ti zapjeval kaj god hoćeš. Ma može, ajde. Pesme po... Ajde jednu ljubavi, idi mi dođi mi, koji ćeš mi kurac. Haljkoka. Ti da imaš kurac, ne bi... Ja bi svoju sliku kupila. Koliko slika košta? Pa evo, dala bi 2000 kuna. Koliko? 2000. Pa to je prema... Pa kako, ali u se... Ali pa to je... Tebe da dobijem. To ja zapijem za jednu noć. Pa dobro, uz 2000 kuna budemo još i zapili dvije. Ode mu esplanadu i ode u piću svoje dane. A jebi ga. A di mi je onaj Jaran? Ko? Pa Jaran, di je? Moj Jaran, kako da nam... Ima jezikovu ju. Nema. Halo. Evo vidiš kako mene žena boli. O moja ja ne. Ševa, imaš telefon. Baš kici. Evo, došao sam u ovaj. Smiraj razmes. Majke mi.
Alo. E, pozdravljam Momet. Malare. Izvolite. Samo mi je tri put okret. Ševica moja, evo, zovu te, fini ljudi. Ševa, reci halo. Kako je međunarodni dan smijeha? Da li to znači da se mogu smijati samo stranci? Ili, ili ovaj, se možemo i mi smijeti? Znaš da, jel, to je dan smijeha. Da. Ma to je dan plakanja, Žečko. Kad gledaš ovo što se događa i što će još biti, ja mislim da, da smo... kaj se da mi imaju stranci smijat? Došli su u Hrvatsku kruh jest. Ma nisam mislio. Ma ne, ima... pa to ti, je, to, ti je, to ti je normalno. Pa nemaš... Pa nisam mislio da je međunarodni dan smijeha, zato da nam se stranci smiju. Pa nego da. Sam mislio zakaj se to slavi. Pa ne, pa svako voli da se neka, da se nasmije, da mu neko vic ispriča ili nešto. Da. To je... Pa ajde, Ševica, kad je međunarodni dan smijeha, molim te, onaj vic, daj ispriča. Išao Zagorec u Dugo Selo i veli, zašto si ti stavio petokraku na čelo? A veli, dobro, selo i odjelo, odemo mi i vraćamo se natrag. Biži majku ti jebem da te ne ogrebem. Ali to kako, kako, da vidiš kako bježe. Ma, tri štrafte do ogoljiš. A veli, de, idemo za ništa, svi za ništa, ono, kar nišmo. I veli, ajde, hoćemo mi na robija. Ma, čekaj bre, Srbine. Sad ćeš ti dobiti. Šema, nemoj, nemoj internacionalni vic. Pričaj domaći. A da, ono sa vragom kaj je bilo. A? Ono sa vragom i babom nekom. Aha. Došel vrak, došli u kuću i nađe babu. I kaj bude sad rekla, baba njemu veli, daj se malo, daj malo popi, to i vragu dojadilo. Dobro, vrag se napil. I baba njemu veli, hoćeš se tuć? I uzela kuhaču i vraga tak stukla da je, da je u nesvest opal. Sad veli, vrag imala dugi štab, znaš, ko Griška vještica. To, to je Zagorka bila, gore na Gornjem gradu. I veli, i sad vrag dođe na dvorište, i baba uzme, zamenili se. Htjel vrak da bude tam, ja dignuo, nije mogao. A ono, kazan, Bog te ubio. I baba ga stukla. I vrak nije imao mira i pobegne on. I drugi dan ga krepanog našli. Ko? Sad vam još jednu ispričam. Došle su kod jednoga popa dve kolegice. I sad on imao, uvijek je bil dobar i sve. I nađeju se i veli, ajde, dođe prva, a imali junca. Veli, veli, i junac joj guzicu poliza. A ovako je bila mala župica, da miš ne bi zašao unutra. Sad veli, idem ja. Dobro, ona došla i pop karne. I dobro da se nisu oba dva zakvačili. Sad one se sastaju, pita ova,
daj mi kaži kako si ti prošla. Ovo je pričala da je pop guzicu, a znaš velika je, ja na meni, meni je i rok porinuo guzicu. I tak je bil dobar da je kroz prozor idil napolje. Vrpolje, napolje i doviđenja. Ni novinar čovječe. Pa hvala Bogu, sad ste ljubav moja. Pa ja drugije ne mogu, obiju pa, mi nogu. Pa sad ste ljubav moja. Hvala ti Bože što se može. Eto ti. Dobio, da, mogu da. Ja tebi jedno može. Pitanje postati. Pa nemoj se živcirati. Čemu se to? To ti skoni. Pa baš, pa to ti. Kudajuć te Bog se jebo, nemoj me jebat. Ajde. Pa čemu se pa smiješ, vidim. Daj mi objasni. Pa, da ti... pa daj mi objasni čemu se smiješ. Narod se zamjeri. Čemu se smiješ? Svojoj gluposti, da, da. Svojom ćelavom glavi. Ja. Budalo. Udalić te. Pa nemoj. Nemoj me jebat, pusti me u pičku maternu. Zašto? Čitaj, Alpio, čitaj ti. Kad si tako pametan. Pa ja to sanjam da ne stranjam čovječe. I svu poetu da odbacim klevetu. Jebeš cigaretu što je puši, sam se rušiš. A da? Stvarno si glup. Pa, pa bolje što sam jeo Dorinu, negda, Dorina, negda sam jeo, pio mandorine. Dobio. Pa, pažljivo slušajte. Kad je Rebica normalist piša pod A, kad leti pod B, kad stoji pod C, kad sjedi pod D, nikada. Kad je Rebica normalist piša, a šta je to normalist? Vi ste tu. Hoćeš reći kad normalno piša. Vi ste tu, jeste shvatili pitanje? Nisam shvatio, ponovi mi ponovo ovo pitanje, molit ću te lijepo. Evo izvijete. Ajde, dva puta, tri put, ne znam ja taj odgovor, uprosti. Ovo, ovaj način ne znam, nemojte me zajebavati. Kad je Rebica normalist piša? A šta je normalist? Normalno. Šta je? Normalno. Pa, onda nek napiše normalno, a ne normal titiš. Po da. Kaj me jebe? Po da. Kad leti. Pa, malna, nemojte se zajebavati sa mnom svi. Pa šta je s vama, jesam ja vaš kreten najveći, Bog vas... Molim vas lijepo. Šta je? Pa koji se ja kurac u ovoj emisiji? Pa ko te jebe i tebe? Ko te jebe, kaj? Pa daj prekrite dečki ovo. Ajde, objasni mi. Dečki, mir, mir. Ovdje je ova pitanja. Dobro, objasni mi ono, normal nidi. Gospodine Jarane, drugo pitanje, pažljivo slušajte. Ajde. Kad je Rebica normalist piša? A šta je normalist? Normalno piša. Po da. Pa onda nek napiše normalno, a ne normatitis. Vi, gospodine, kad bi vi sve znali, onda ne bi tu sjedili. Vi morate znati, ovo je gramatički izražaj. I vi morate to shvatiti. Čekaj, ja ne znam... Ja ću vam ponovno... Hrvatski, a ne... Zato ste... Gramatiku. Sve će se znati, samo pažljivo slušajte. Ponovit ću treći put pitanje vaše. Kad je Rebica normalist piša? Pod A, kad leti, pod B, kad stoji, pod C, kad sjedi, D, nikada.
Jarane, čuješ? Čujem. Ovo je prvi sat učenja, jesi čuo? Čujem. Šta je ovo što držiš? Volan. Dobro. Dole imaš šta? Šta je ovo lijevo? Ovo je lijevo... Ova papučica lijevo. Kočenje. Ne, čekaj, ovo čekaj, je... stani! Ej! Ovo je za kočenje. Ko je? Ovo. Ma ko je? Ne, ovo je gaz. Kretenu jedan. Pa evo, kako nije? Pa ti bi ovo, ma daj mati, pa ne bi ti ten kočio. A ovo je gočinca. To je kuplung. A šta je kumplug? Ka? Ne znam šta je kumplug. Ševa, daj objasni Jaranu šta je kuplung. Imaš kuplung, brenza i vidiš šta si turirao. Nisi mogao prebaciti i turirao. Nemam pojma. To ti brzine još nisu onak ispravne kako bi trebalo. Da. Ja sam tako isto. Da. Dobro, znači stisneš kuplung, kuplung je kvačilo, to je spojka koja odvaja motor od auta. Razumiješ? Ja razumijem. Polako. Marš u pičku, mate. Kuplung i brenza. Ja razumijem. Ne moraš glavati. Dakle, stisni kuplung tamo, stisneš skroz. I sada daj gas malo. Aj, ne, toliko, ej! Ne, mati gas! Pa mati, jebote! Evo, mati! Evo, zajebo je. Nisi jedio? Nisam. Pa jezi, zajebo si. Ja radim! Pa jebo te! Zastigam! Pa šta radiš, konju jedan? Pa nisam, kaj! Pa nemoj, ne, nema! Pa čuj, pa zastigam! Zastigam! Ej, ej, čekaj! Gle, neće se ugaćati, jebo. Dobro. Pičku, materi. Pa nisam mislio, samo ga malo. Taj busance, glupo ga da... Jebaj ti, materi, pa to je... Kaj se lamela osjeti? Sada moraš voziti po ovoj žutoj crti. Ajde. Ajde. Pa po žutoj crti konju jedan. A po žutoj? Pa šta je, kao ne znam. Ja? Lupane. Ajde po crti. Pa evo idem, pa kaj? Kak sad staneš? Na koči? Ma ne s tom nogom, sa desnom. Sa desnom nogom. A isti kuljac? Nije. Lijeva ti je za kuplom, desna ti je za brenzu. Pa dobio, pa isti kuljac ili ovo kočio ili ovo. Ajde, idemo tamo proći. Evo proći! A ne koći, midi u pičku. Ne, nemoj ti proći. Pa ne toliko, ej! Ko, šta ti ti? Gdje cenu, jedan. Gledajte, pa gdje pučeš za ovo? Odi, nemo, majmune! A pa da, gledaj. Ne sedi, pusti me! Pusti me! Pa ravno! Evo li! E, moli... Evo li! A pogledaj što stranu, kamion, glupanje. Daj, nemoj te me jebat! Malo lijevo, ići! Masu pičko! Ma možeš lijevo ići! Lijevo, lijevo! Lijevo! E, hajde!
Jevo! Pa Jevo, ide! Ajde, još! Dobro, zasvijte u Jevo! Da, idi u pitu! Tu je Jevo, idem! Pa Jevo, ja idem tamo! Pa tako, morati pa imaj blesa! Ajde, još! Ajde! Ravne, glupa ne ide. Pa ja nam jebova sunce, nemo, koliko ću ja ima tučitelja? Kud ideš, kud ideš? Pa kaj me jebete, idite u kuću. Pa to je autoškola, glupa ne ide. Aj, desno. Pa ne, to, pa zakačit ćeš. Lijevo, lijevo. Još lijevo. Pa desno se. Pa desno vrtim bok, pa sjebo. Ne, ne, pa vidi da te učimo vodi. Pa kud ideš, lijevo, lijevo jebo. Šta se smiješ? Pa ravno odi po žutoj liniji. Pa javno, evo. Daj, daj zaustavi. Kaznene poene si dobio. Čekaj, da, treba to. Cigane! Pusti me! Znači van? Pusti me! Udaću te! Znači van? Neću! Pa nemaš pojma, ne želim voditi. Nemaš pojma, ajde van. Neću! Jesu. Pa nemaš tako. Znaš kak ja vozim, ajde. Ajde tu priču. Čekaj, ja glupim. Ej, ne, he? Ne tako. Halo, majmune! Glupo, nemam blesavi. Jesam javno vozio, pedaju. Da ti cigan uči voziti, ubi se, ubi se! Čuplje! Konju, jedan. Miška, zdaj se, nema sad mene gledati. Zajebalo nešto. Izprijaznio si akumulator. Akumulator. Gledaj se, ljakir, blesava. Cigan kako vozi, vidi, vidi. Prešenika vozimo. Pa ne, e, došlo sam sebi. Jo, često draga, bolničarka, bacala si me, sala si mi utama usta. Gospodje, kakav je ovo sladoled? To je zimski sladoled, je li je dobar? Da probamo to treći put. Ja njegu smoga, da smoga. Imam zimski. Ovo bez patka dijelite. Molim? Dijelite bez patka. A ne, sad baš, ajde, za vas vidimo da je, ali baš ne. Jelena, ti si ovdje medicinsko osoblje. Ja sam iz uzo krafnu. Ali neke mi nešto. Ovdje provjeri da li imaju certifikat, da li je to zdrava hrana. Vidiš ono, Ivica i Marica do ove ima integralno brašno s kojim rade krafne. Kako je to integralno brašno? Ne, pojde. Pa kako što ona kontrolira? Posebno, valjda. Pa pita ona kada je to integralno. Integralno. Ne na ovom prvom, nego na drugom stanu. Je vam hladno? Dobar dan. Dobar dan. Jesi dobri kafe? Tu mogu ti jeti kad se dobije, ali da ti meni objasni šta je to integralno brašno. Šta je to integralno brašno? Da. To ti je brašno i samo ima zrnje unutra, znaš. A, pjesma.
Znaš da sam sinoć u mačkarama bija. A? Čujete to pjesmu? Po zamenici u vrići sam se krija. Mačkarica jedno mačkarom. Sime si... To ščera. Čuj, ako se ja otkrijem i moj pjesednik, ja ću se tužit. Pa jesi i ova sestra medicinska? Jesam, ali... Evo ti, kad se otjuje čovjek, onda je gotovo. Daćemo ti umjetno disati. Makar ću umao, to je dan, budila, je, znači opustit, zaboraviš probleme, je, makar, znači opustit, pa ne misliš na probleme. Mačkar je to... To je... U svakom gradu imaš... Ima svoje... Da li ima mačkara malo građana? Ne? Pa... Možda ima, znaš. To se ne vre... Ne vre se od... Izmjeriti. Daj, Arano, veći nek ide dignut na automat lobu. Imam ja kajticu, čekaj! Ostaj! Znači on ima? Ne prima! Mora! Evo, više prima. Kaj sad? Kaj mora svažit? Pa primilo je! Primilo! Primilo je! Drugo stavu karticu! Naravno, pa primilo. Malna, piše da se mojam u člantu u SDP. Ne daju mi inače. Izgleda da sam ja debelo u minusu, čovječe. HDZ, da. Mogu uzeti jedan bonbon. Ja, za moj zub nije. Dođite nam opet. Kaj je dobro, vidim. To je svinja. Ljudi stavljaju maske da bi pokazali svoje pravo lice. Zato stavljaju maske. Čekaj, tebi onda želja biti konobarica? Meni je želja biti konobarica. A onda probaj naći posao negdje, možda treba i konobar. Idemo tražiti posao. Ajde, vidi, hoćete neko primiti. Sigurno. Trebate konobarice? Trenutačno ne. Nažalost. Ako budete trebali, nemojte nikoga... Evo, šefica vam je unutra, odite ju pitati. Mogu što vas lijepo kaži posao, pa da li mi čuo sam primati? Primamo ako ste educirani za taj posao. Jesam educiran. Ako znate sve što treba. Znam, imam iskustvo. Kako se odnosite sa gostima? Sa gostima sam jako pristojan. Pristojni ste, da li govorite jezike? Govorim. Na koji jezik? Cervino bila vanta ko stare uno bila Maria, Pia, Primaria, San Sabo, Fiesta in Italia. Dobili ste posao, jako dobro.
Dobio sam posao! Otkrijte tajne Hitlerove špijunske mreže. Priče vezane u sam nacistički vrh ispričane po prvi put. DVD Hitlerovi špijuni. Slobodna da... Najpoznatiji igrija, dječja igrija. Jinge, jinge, jaja. To je gumi, gumi. Prijepelica. Ne vidim dobro. Prijefjeklas. Šta je to, ja ne znam, prvi put čujem. Buđenje. Kad se smijesti? Jumbing, nemam pojma. Jumbing. Koja je najpoznatija igrija, dječja igrija, jinge, jinge, jaja? To znam, gumi, gumi. Ne znam. Bungije Jumengs. Šta to znači Jumengs? Ne znam, stvarno. Evo, gledateljstvo, Jaran ima treće pitanje. Ja nemam ni gledateljstvo, samo jeci. Ne, ništa, nema. Pitanja izjava, ne. Non stop gledateljstvo, dajme ih zajebaj. Gledateljstvo, mora znati da Jaran još ti treće pitanje ima. Ti lijepo smiri se. A non stop komo izgledo gledateljstvo, gledate... i ovaj... Ovaj bjačo čiga nisu štovani gledatelji. Uvijek. Idemo dalje i gotovo. Ne, bez njih ne možemo, ali ti se smiri, Jarane. Ti imaš na treće pitanje odgovoriti. Ako ne znaš, onda neće ti pomoći. Onda sve gubiš. Zato smo mi uvijek s njima pažljivi, tako da tebi pomogu, a ne meni. Jarane, počitaj treće pitanje. Dobro, daj, nema puno filozofija. Pažljivo, slušaj. Nema puno filozofija, te, pažljivo, ajde. Jarane, pažljivo. Prirodni neprijatelj čovjeka je... Kujac. Koda? Rododeron. Jodobejodont. Romajana. Jomagana. Po C, Ramstek. Po D, metroseksualac. Dragi gospodine Jarane, imaš A, B, C i D. Ovo sam čuo, metroseksualac. Imaš četiri pitanja, jedan točan odgovor. Izvolite. Jarane, ako niste pa... Tako se ne molite šuti, Jarane, pročitaj pitanje. Izvolite. Ja to danac. Neću namjerno, evo. Neću. Molim. Rekao si meni da znaš. Da si shvatio, onda pročitam kad sve. Prirodni neprijatelj čovjeka je... Prirodni, da. Prirodni. Neprijatelj čovjeka je... Je to odrajane jač. Je to dajan. Je to dajan. Ja prvi put čujem za to ječ. Ja isto. Jomanajac. Komunalac.
Jama Jana. Koliko ja znam da je u... Čekaj. Ovo bi prvo... Traži pomoć, aj desno. Čekaj malo. Traži graditeljstvo. Znači, čitaj pitanje ponovno, nisu ljudi čuli. Nisu razumijeli ništa. Sve ispočeli. Jama Naks. Metoseksualac. Metoseksualac. Rekli idu metro, tako? Pa je tenčino, je piše, je piše metioseksualac, klut, pa ne. Da. E, tu gledaj, tu konju Jan, tu gledaj kameru, ajde, ponovi. Reklamira Peugeot, ajde, stavi on, može. Dragi gledatelji, noćne moje, Peugeot i noćna moja u sujadnji vam nude 307 Peugeot 307 207 majke. Daj, hoćeš ti pričati mne, hoćeš ti ili ja? Nemoj sramoti, ljudi su tu delegacija Peugeot. Bog te jebo, hoćeš. Alo, nemoj biti prost, Jarane. Nemoj me jebat. Pa 207 je kretenu, Jan. Onda ponoviti. Neću ja. Pa ti vodiš, ne vodim ja. Tiho, tebi želim... Pa nemoj me jebat ovo. Pa, ali nemoj lagat ljudi kad je 207, a ne 307. Koji ti vrag? Pa lijepo, pa daj ugasi. Jaran, idemo ponovo. Peugeot kabriolet 207, ne 307. Dragi gledatelji, noćne moje, Peugeot i noćna moja vam nude najveću ponudu u... Hrvatskoj... Jarane, čekaj malo, pa nije... Kabriolet... Čekaj, Jarane, nije kopčio... Daj, prekini! Pa nije kopčio mikrofon, seljak, Jarane. Taj kopčio ne može se bačio. A jedem u majku, pičku. Neću, jebi se. Pa nije kopčio... Da odem odavde. Pa ne, nije bilo vani, majke mi, kuniti se, očevi moji, da Bog da se lepio. A puši kujac! Alo, nemoj biti prost, znate, ja rekao Željko da ne budi prost. Neću! Evo sad je van. Ponoviti! Mario! Ne, ja ne mogu ponoviti, ja nisam drugi. Mario, ajde sad van. Ja sam ponoviti. Ide van, ajde, može? Neću. Može? Neću. Evo, imate tu. Pa nemoj ješ mene pijat budalu. Pa niko ti ne pravi budalu ako ti jesi, ali 207 kabriolet. Pa budala si. Ali kabriolet 207 star 10 godina, pa kaj ste glup da ne možeš to ponoviti? Ajde, idemo van, Mario, ajde. Može? Jaran ne priča, ide van. Aj ponovi, kakaj. Stanko ti šuti, Jaran govori. Dragi gledatelji, kad Peugeot i noća moja u sujadnji vam nude 207 kabriolet i dodatnu gumu koja paše na sve moguće kamione. Pogodite pitanje koje ću vam ja postaviti. Nagrada je Peugeot 207 kabriolet. Halo? Halo? Ovako, što se tiče tog filma, ta javnost je nas bez veze optužila. Na kraju krajeva, LTL pušta filmove... Ko? LTL televizija. Tako. LTL. Ko je ovo prvo slovo? LTL. E. Pa nije E, nego R jeboga. Pa nema me jebati ti. Pa jel piše RTL? Dobio ja to tako. A ti veliš ETL. I oni puštaju ne pol, recimo 10-15 minuta, oni puštaju po 2 sata film i to ne onaj pojnić što smo mi pustili, da se želuda zgazi, to je njima umjetnost. A šta se vidi na ETL? Pa šta ja neću da pričam. To je bljuvotine. Da tebi se seks gadi.
Ne, gadi... Znaš kaj veli Mislav? Da se možda tebi mlade ženske gade zato jer si oženjen sa starom babom. To veli Mislav. Kaj Mislav? Kaj znam Mislav? Mislav nek čuti. Da. A braćo, jel to može biti istina da mu se mlade ženske gade zato jer živi sa starom babom? Ma ne, gledaj, Jarane, ja, ozbiljno, ne. Moja žena nije baba, tako gospodine Magna. Ne, ja mislim ako joj citiram. Gospodje Biba je dama. Nemoj da ja počnem čak tako sve. Jarane, ja, samo ti prevađam što Mislav govori, ja ništa ne kažem. Mislav nek ostavi svoje postijani. Ajde, braćo, reci. Ma ne, ja sam samo teo reći za gospodina Jarana, on je jako pametan čovjek i ne mogu ja reći, Biba je ja, moja nevjesta, ja stvarno poštijam i cenim. Ja se jarno kad se zabavam, zabavam, to je... Silvija, ti sreća si najveća, bez tebe ne mogu ja. E, stari se, bi te dobio vojak, kad je kao avion. Ako tjeba one bi ja pojebo bi bataljon. Mlade cuje i blinu, ja se seli on. Moje pipek dobio vojac, on je pravi šampion. Moje srce snažno lopa, a za kurac bijav raskugle. Služio sam glavni kadar artilerija. Za Pederšinu jajena, jedan bod. Za jajena Pederšinu, jedan bod. Čeji je koje čega? O redu. Glasove. Ja sam čuo da je rekao jedan. Čeji vrtaju čiganski kjades glasove. Čubi je jedno pedesko. Rekao je jedan. Kjades glasove. Rekao je jedan. Ljubomoći na mene. Pa rekao je jedan. Lažeš. Jelko. Lažeš. Koliko je rekao je gospodin? Jedan ili sedam? Sedam. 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 E pa sedi, ajde. Ajde sedi na moga. Kaj sediš? Dobro, Jarane, nemoj se ljutiti odmah. Nemoj se odmah ljutiti, Jarane. Ne, mana, neću ja ovo. Ovako ja neću. A šta nećeš, majmure? Ne, ne, ne. Jarane, nisam čuo majke mi. Jarane, nisam čuo Boga me. Jarane, vidi. A mi te čuvamo. Mi ćemo. Ma mi kontroliramo. Sjedi, majmure. Majmure, sjedi dole. Majmure, sjedi dole, majmure. Krećenu, Jan. Jarane, nemoj otići da mi ne vratiš pidžamu. Da. Daj, nemoj, daj, sedam, rekao je sedam. Dobro, dobro, nisam čuo, daj mu... Upiši sedam. Željko, nisam čuo, majke mi. Nisam čuo, daj mu da slepio, nisam čuo. Daj, da jebem i tebe i tvoje oči. Ovo je već krađa. Alo, dobro jutro, idemo dalje. Ja si ja, Pukovsko. Halo. Sedam Jaranu. Šta je sad? Da. Što si dobio, to si tjađio. Što straži? Što si tjađio, to si dobio. Nama je sve da jeba. Ej, majmunčiću, ja. Alija, majmune, ja. Alija. Da. I po ljepoti, i po pameti, i po svemu. Da. Po zubima. Po, i po, pogotovo po zubima. I po bijadu, pogledaj ovu bijadu. Dobro su ti zubi još ostali, i ne, ja nisam dobio po pičkoj Dubravi. Ali zato si dobio po pički. Ona, ne mogu da ja pričam. Jara, ne prekini. Halo, dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izgodi iz Hrvatske. Opak. Sevi, jedan bod. Jara, pet. A Cezaru sedam. Bravo. Hvala. Bolje nemoj mi vuć za jezik.
Šta se rekli, Jara, nisi tu? Evo, zahvalit se Magnaju da je te spasio. Zašto? Znaš, zato po mi je putljenica došla, je za mnom došla, pedalju. Je za mnom došla. Nije potjednica nikad pjespisana ko za tobom. Pedaju. On kaže meni, jedi ovoga. Ove, kad se zove pizde materne, jedi ove, ove, ne, putonce već, jedi ovi. Govori majmune, evo viš da ne znaš. Sanje majmune, govori. Osobne kajte, jedi. Ovoga... Osobna iskaznica. Ove iskaznice, ali na jadi pojavka. Ko je pojavka? Pa ja imam ispijenu iskaznicu. 7 godina nisam u, na toj adjesi, jer mi došla potjednica. Jer pristu maternu. Jarane, ko nema tebi? Mi prost, molim te. Jarane. Maš... Jarane, za razliku od tebe, ja nisam odrasao u domu kao ti u Sarajevu, Jarane. Nemoj mi se javljat. Ne, ti si odrastu u popravnom domu. I nemoj me jebat. Hvala Bogu. Jesi. Ja, ali zato me je popljani dom napljavio čovjekom. Vidim, vidim. A tebe neće niko napljavit čovjekom. Jesi džubijet. Dobro, ajde reći R onda. Ajde reći R ako možeš. Pa dobro, čekaj. Evo majmu, vidi kad skače. Jarane, dajmo staviti drvo tamo da se penje. Alo. Na drvo. Alo. Da, i ova muzika vjerovatno probudila najtajnanije i najdublje osjećaje u vama. Pa zato ujutro, kada sunce ili snijeg padne na vašu kosu, kada otvorite vaše lijepe okice, nek sjetite se ove muzike, pogledate susjeda, nasmiješite mu se i otjerajte ga u tri pizde materine. Prednost. Sjevica muž, pa si mi reka da si go... Pušti! Šutite sad, pitanje za ševu da se kod 400 kuna je u igri, nije zajebanje. Dobro. Prvo pitanje glasi, i nemojte molim vas pričat ništa. Prilog u nedjeljnom jutarnjem listu zove se A. Vrt, B. Ekran, C. Online, i D. Zabavnik. Zabavnik. Po D. Moj? Moj? Zabavnik. Ne, moj konačni? Ma, moj konačni je ugovor da... Dobro, prihvaćamo. Kaj ste rekli? Zabavnik. Zabavnik. Moj konačni odgovor... Je? Zabavnik. Da ne bom igrao nogom i da ne bom... Dobro, ja prilačem to. Šeba, drugo pitanje. Pas koji je spasio druga Tita, ti to znaš 100%, zvao se A. Campi, B. Lajka, C. Rex ili D. Medo. Ti bi to znao. To su školu učili. B. Lajka. Moj konačni odgovor Lajka. Pa da li ima ovo? Šeba, razmisli malo. Razmisli. Lajka je Rus, pa ako je Lajka, on je Rus. Onda je Rex. Ne, yes. Zovi Jokera, nemaš tak. Lajka... Ma dobro, Joker. Zovi Jokera. Mislim da je 100%. Ma nema, pa da. Z Jokera, rekao je Lajka. Se u satelitu vozi. Da, bravo. Ma vozila se... Je! Ma Ruševu se na kurac natrla i... Tebi! Ja, daj Jokera, reci pomoć, halo. Pomoć zovi. Pomoć, reci halo. Halo. Daj, zakriči. Čuj. Daj reći halo. Reksi, reksi, reksi. Medo jebe kes. Halo. Halo. Pomoć. Ti ćeš jest Trumanova ja. Ševa, imaš pomoć, daj razgovor. Pita čovjeka. Halo.
Kako se zvao, pitaj ga. Pa sunce ti jebem, Žarko. Halo. Jebem ti sunce, Žarko, pa jel ti ne znaš odgovor? Evo, zovem iz Nuštra. Pa lajkaj odgovor, sunce mu jebemo, Žarko. Čuješ ti mene? Halo? Ma ko te jebe? Halo? Ja, alo, alo. Halo? Halo, čuješ? Ma koga ti jebeš, jel? Halo? Čuješ ti mene? Halo? A ko je na telefonu? A like, sunce like. Ti jebem, Žarko, trebaš ti odgovor. Halo? Evo ti na. Čuješ ti mene? Diška ti materna, ja bi se odrekla sve da si mi ti tata sin. Imam pravo, da. Da. Halo? Nemoj reći, vjetim ti ga malo. Halo? Čekaj, čekaj, kam iziš, pa daj odgovor. Ševa! Ševa, kod ideš, Ševa! Ševa, daj se, moraš iz Neva!